Ja sam Milica Pavlović, vi gledate IDJ Hot. Ćao ljudi, proteklog vikenda Nataša Bekvalac napunila je klub u Zagrebu, naša Jelena i Sara su sve to zabeležile, a Natašine suze su ovoga puta izostale. Taj veliki hit mi se desio kao jako mlada i devojčica. I tako teška pesma napisana je za mene, jer je pisao čovek koji me jako dobro poznaje, to je moj kum. Konačno, dugo očekivana premijera spota koji je snimljen na izuzetno hot destinaciji u Dubaju. Drugi singl Vlade Matovića, Ne preti mi. Duet koji je obeležio kraj 2015. godine, Aleksandra Prijović i MC Stojan, broj čak 19 miliona. Rubrika One on One ove nedelje je ponovo aktuelna, a sinjorita Milica Pavlović ove nedelje odgovara na vaše pitanje. Pa da li si pumpala neke delove tela na sebi? Care, pumpala nisam sigurno. Ništa za sada. A da li si ti pumpao neke delove tela? Još jedna premijera ove nedelje na IDJ Videos kanalu. Nakon hita Mami stiže Burma Kristine Vukas. Suza na mom jastu. Opasna igra postigla je opasan uspeh. Stigao je i 27. milion za Nikoliju. On je trenutno najhot muzički producent. Proslavio se sa grupom THC i pesmom Nikom nije noćas kao meni, a sada stiže nešto sasvim neočekivano. Duet Cobija i Dare Bubamare. Super je, ono, oblači ćelanke, twerkuje, ne znam, to je ludo, realno je ludo. Sa svih digitalnih storova preuzmite Seksi Sandru i Pravu ženu. I The Bangkoks 3 u 1. Pevač Vlado Georgijev na jesen će postati tata, jer je njegova devojka Milica Samardžija u četvrtom mesecu trudnoće, piše magazin Hello. Vlado i 14 godina mlađa Milica upoznali su se pre 3 godine na snimanju njegovog spota za pesmu Iskreno gde je ona glumila. Od tada sa prekidima traje njihova ljubav. Saša Kovačević je udarna vest u Makedoniji zbog koncertu u areni Boris Trajkovski. Prepuna arena u glas je pevala sa Sašom. Nizali su se hitovi popularnog pevača od samog početka njegove karijere pa sve do danas. A pesme poput Rano je, Gde smo moje ljubavi, Noć do podne, Slučajno pa sve do najnovijeg hita Živim da te volim izazvele su pravu euforiju. Publika je ovacijama dočekala i gošću Jelenu Tomašević. Jedna je od retkih koja je odolala plastičnim operacijama i izgleda savršeno. Glumica Jessica Alba očarala je sve na plaži svojom vitkom linijom. Ona trenutno sa suprugom i ćerkama uživa na odmoru na Havajima. Ljudi, došli smo do kraja nedeljnog IDJ Hota. Vreme je da čekirate sve naše priloge na kraju ovog klipa. Vreme je da kliknete follow i like na svim našim društvenim profilima, da kliknete subscribe naravno na IDJ Hot i na IDJ Videos kanalu, da mi pišete na mail jovana@idjvideos.tv, da uživate u Big Pizza proizvodima, a sledeći petak je rezervisan za IDJ Hot zabavu.